Nekada smo ti ja bili dva goluba, nekada smo ti ja bili dva goluba, a sad ne znam kuda ode ti, zašto našu ljubav brzo zaboravi. Što našu ljubav. Ovo nedeljna emisija Zvezde Granda ostaće upamćena po neverovatnom spektaklu koji su napravili kandidati Srđan Stanić i Jusuf Šingoli. Ne znam, ostao sam iz teksta. Ovo je bilo suđeno, mislim, spremali smo se jedan za drugog. Ja sam čuo da kolega peva Rastura i kako se zove, pripremao sam se za njega, imao sam dan pred nastupu sam imao probu i slučajno izabrali iste dve pesme, isti tonalitet, sve isto, ne znam. Iskreno bili su šokirani okolice, ja sam gledao što prije da si ja sletimo sa te scene. I ne znam što da kažem, stvarno, ja sam ostao bez teksta. Fenomenalno je bilo, stvarno, ovo je poseban doživljaj za obojicu. Mladi smo i imamo ciljeve neke u životu. Sad se nadamo pregledima. Nadamo se. Kandidati su se dotakli i svojih mentora, pa otkrili kakvi su Ana i Mili za saradnju. Pa Ana, nije šta, Ana je odličan mentor, pre svega odličan čovek, odličan pevač, naravno. Sve je teklo u najboljem nizu, radili smo, što se kaže, hrabro i naporno. Mili je fenomenalan čovek, uvek nasmejan, bodri svoje kandidate, sve čini za njih. Nema reći, stvarno. Ipak je velika čast da takav čovek, velika muzička zvezda, bude mentor. Takmičari ne kriju da su naporno radili posljednjih par meseci, ali srećni su što se trud isplatio. Sve. Bukvalno o svemu smo pričali, a i pokazalo se da smo i sve uvažili. Da, baš to je bio taj jedini savjet. Imali su malo primjerku gde je gledanja tipa u pod, nema energije vamo tamo i mi sad, toliko se nismo i obazirali na pevanje, ali međutim sada smo baš radili na tome i eto, bilo je ekstra stvarno.